radite? Kamil, Puzzle. Amina izgleda kriju nešto od nas. Momci, šta to držite u rukama? Neko je uništio trake navijačica. Da, baš šteta za trake. Moramo brzo da očistimo pre nego Amina vidi. Inače će biti uznemirena. Je Laura poludela? Pa šta ako nas nisu izabrale za navijanje? Čemu ljutnja? Devojke, imam novosti za vas. Imaćemo naše navijačke uniforme. To! Amina, jesi li ih već kupila? Ne, biće sašivene po našim merama. Znači niko neće imati takve uniforme kao mi? Naravno, devojke, naše uniforme će biti ekskluzivne. Amina, pokaži brzo. Ne mogu da dočekam da vidim naše nove uniforme. Amina, hoće li one biti crvene? Da, sa žutim prugama. Sviđa mi se. A zašto ne roze? Kao naše frizure. Tako ćemo biti primećenije. Ali crveno je simbol pobede i uspeha. Meni se sviđaju. Crvene sa žutim prugama. Ne razumem, bliznakinje. Jel vam se nešto ne dopada? Sve je onda jasno. Dobro, Stef, hajde da naručimo 2 komada uniformi. Ne, Amina, ne. Daj da opet pogledamo. Slušaj, Molly, meni se zapravo sviđa ova uniforma. Poruči 4. Puzzle, možeš li brže? Amina će doći i misliti da smo mi. Daj im sve od sebe. Stef, molim te, više ne zaboravi pom-pomove. Okej. Momci, šta vi radite ovde? Kamil? Puzzle? O, zdravo, devojke. Mi vas zapravo tražimo. Pa mogli ste da pozovete? Zapravo ste u ženskoj slačionici. Devojke se presvlače ovde. Momcima nije dozvoljen ulaz. Da, stvarno. Idemo onda. Pa, šta ćemo vam mi? Mi smo hteli da vas pitamo kako vam napreduje trening. Amina, deluje da nešto kriju. Momci, šta to imate u rukama? Ništa. Onda nam pokažite ruke. Puzzle, sad smo nagrabusili. Jesu li to naši pom-pomsi? Da. To uradili? Zašto ste ih uništili? Amina, ali nismo mi uništili trakice. Da, to je bila Laura. Lično sam je video kako ih seče. Puzzle, dogovorili smo se. Zašto si je spomenuo? Da, pa da misle da smo mi to uradili. Neka se sami pozabave sa Laurom. Odličan izgovor. Ako ubedljivo da svalite krivicu na drugog. Ako je Laura to uradila, sigurno bi ona stajala ovde sa uništenim pom-pomsima, a ne vi. Bolje budite pošteni i priznajte vašu krivicu. Ali to nismo mi. Aha, odlazite, ne želimo da vas vidimo. Devojke, sada niste u pravu. Kako je Kamil to mogao da uradi? Nisam to očekivala od njega. Skloni se od mene, zašto me vučeš? Moram razgovarati s tobom u 4 oka. Neprijatno mi je. I meni je neprijatno zbog mnogo stvari. Ko treba da stoji ovde? Ko treba da stoji ovde? Ja pitam tebe. Ko treba da stoji ovde? Ovde. Zapravo ovde je administrator Mandy. Zašto onda ne vidim ovde? Možda još nije stigla na kampus. Obično kasni. A šta radimo s onima koji zakasne? Zatvorimo ih u špajz i ugasimo svetla. To uvek radim. Netačan odgovor. Oni koji kasne lete sa kampusa. Smešno. Stvarno otpuštate Mandy? Da. Možda ne bi trebalo. Ja odlučujem šta se ovde radi, a šta ne. Razglasit ću svima. Sutra dolazi novi administrator. Hajde, nastavljamo. Čoveče, baš je dosadno bez telefona. Da, nisam imao ni jednu porudžbinu danas. Zato nema ni bakšiša. Pitam se, hoće li nam učitelj Tim dozvoliti da opet koristimo telefone? Onaj zadrt nema šanse. To je to. Umreću od dosade. Hajde da se igramo tišina challenge. Kogod prvi progovori, on... I loser i smrdljivac. Hajde. Sada ću češće šetati kampusom i proveravati učionice. Da, to je super.
Pa, zašto sedimo ovde? Zašto nismo u učionici? Nisam razumeo, pričam sa vama. Zašto mumlate? Šta jeste progutali svoje jezike? A, vidim, ne želite da razgovarate sa mnom. Aha, sada me ignorišete. Okej, pričat ćete za vreme testa. Čoveče stvarno je mislio da ga ignorišemo. O, Babal je prvi progovorio. Ti si luzer i smrdljivac. Jel to ormar? Neću tamo da idem. Pa hoćeš, moramo da razgovaramo. Ne želim da nas iko čuje. Zašto si me doveo u ormar? Ako želiš da me se rešiš a da niko to ne sazna, neće ti uspeti. Završit ćeš u zatvoru, a kada budeš izašao, bit ćeš star, ćelav i usamljen. Sada mi reci, zašto si rekla mojem društvu da ništa nije bilo između nas? Misle da lažem. Nije bilo ničega između nas? Pa šta ako smo se samo jednom poljubili? To je bilo slučajno i svakako, sve je to bilo da bi Lauru učinili ljubomornom. Slučajno. Pa šta kažeš na ovo? Kamilo, ona dolazi. Hej, Laura, sačekaj sekund. Zar ne želiš da nam kažeš nešto? Ne, šta bih imala da vam kažem? Pa, na primjer, šta si danas radila u ženskoj slačionici? To je ženska slačionica. Preslačila sam se danas ili bi možda trebalo da vam pokažem kako se to radi? Aha, znači nisi ništa uradila pom-pom trakicama? Kakvi pom-pomsi? Sa onim koje si iseckala danas. To su bile pom-pom trakice za navijanje. Da. Ne razumem o čemu pričate. Nisam vidjela nikakve pom-pomse i sigurno ih nisam sec. Dobro, moram da idem sad. Lažljivica, laže nam pravo u lice. Iako smo je vidjeli da radi to. Društvo, novi učitelj nas sve skuplja. Nešto se opet desilo. Šta tim sada želi? Sigurno izmislio neka nova pravila. Trebalo bi da radimo. Jel neko uopšte zna šta se dešava? Zašto nas okupljate svaki dan? Pa, danas sam dobio užasne vesti. Nešto loše se desilo na kampusu. Ako je nešto opet nestalo da vam kažem, nismo mi. Da, i nemojte nas da krivite za sve, a pod nas mislim mene, Gufija, Babla i Dilana. Ne, ništa nije nestalo. Nešto još gore. Neko je uništio pom-pom trake navijačicama i želim da znam ko. Uništeni su neki pom-pomsi, samo kupite nove, u čemu je problem? Ne radi se o tome. Danas su to bile pom-pom trake, a sutra možda uniforme, a šta tek preko sutra? Zato želim da znam odmah ko je to uradio. Da, ko je to uradio i zašto? Kogod je ovo uradio, neka prizna. Kamil, daj da je prijavimo. Mi znamo ko je to uradio. A ko je to uradio? Čekajte. U redu, pošto zlikovac neće da prizna, počevši od sutra, svakog dana ćemo imati testove. Sve dok se taj sam ne prijavi. Šta? Ne, nemojte da krivite nikog drugog. Ja sam uništila pom-pomse. Šta? Laura? Zašto si to uradila? Glupača. Uradila sam to jer niste htjeli da me pustite u svoj tim. I svakako, ljutite me svaki dan. Pa sve je rešeno. Zlikovac je pronađen. To znači da nećemo imati testove. A šta ćemo raditi sa zlikovcem? Zaključamo u špajz i ugasimo svetla. Netačno, zlikovce izbacujemo sa kampusa. Okej, možete ići. Čoveče, zašto je tim izbacio sa kampusa? Pa tako joj i treba. Ne, Stef, moramo da je zaustavimo. Društvo, lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. Kliknite zvonci i očekujte nove epizode. Ćao svima! Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go and get out, I'll make you regret it. Someone like you should worry about, maybe it's... Jao, moja glava.
Kakav užas. Želeli ste da nas iznenadite vašim projektima? E pa uspeli ste. Pogledajte šta ste uradili. Nikada više nećemo doći ovde. Nosite ga. Amina, hoćemo li danas imati trening? Naravno. To. Zdravo, devojke. Zdravo, jesi li ti nova devojka? Zašto diraš Mendine stvari? Ako te vidi, bit ćeš u problemu. Društvo, ja sam zapravo novi administrator kampusa. Novi administrator? Da, novi administrator. Zovem se Simona. Gde je Mendi otišla? Mendi više neće biti na kampusu. Od sada ću ja biti glavna za disciplinu i u pomaganju. O, inače, izvolite, ovo je za vas. Slatkiši dobrodošlice. Wow, Amina, nova administratorka je tako dobra. Dala nam je slatkiše. Da, Mendi to nikad ne bi uradila. Administrator Simona, dobrodošla na kampus. Uživajte, devojke. She goes her own way. Ponka, što sediš tu? To nije tvoje mesto. Sada jeste. Kamil, ona je štreber. Štreberi sede u prvoj klupi. Pa da, hoćemo li opet? Ako želite pobedu, nećete je dobiti. Zato što smo mi cool. I mi ćemo pobediti. Wow! I know that you'd want her to. Zdravo društvo, imam odlične vesti za vas. Od danas ćemo imati novog administratora na kampusu. A? Simona, uđi. Zdravo svima, zovem se Simona. Sigurna sam da ćemo svi postati prijatelji. Učitelju Tim, mogu li da pitam gde je stari administrator Mendi? Mendi više neće biti administrator. Nije najbolje radila svoj posao. Kamil, ovo mora da je najbolji dan na kampusu. Više nećemo viđati Mendi. Da, ja častim velikom picom i hladnom Coca-Colom. Hej, Dilane, nova devojka je lepa. Mislim da ću je pitati da izađemo. Smiri se, Bubble. Ti nećeš dobiti ni jednu na kampusu. Pa nećeš ni ti. Društvo, obećavam vam, stvari će sada biti drugačije na kampusu. Ja ću biti najbolji administrator. Gabi, trebalo bi da postanemo prijateljice sa novim administratorom. Ona će biti glavna na kampusu. Odlična ideja, drugarice. Učitelju Tim, recite učenicima o našem iznenađenju. Inače, Simona i ja imamo iznenađenje za vas. Napravit ćemo takmičenje u nauci. Šta? O, ali grešite. U našoj poslednjoj školi učitelj Tim i ja smo ovo organizovali svake godine i svim učenicima se svidelo. Jel tako, učitelju Tim? Da. Učitelju Tim, ako je vaše takmičenje toliko dobro, zašto se ne vratite u staru školu i onda tamo organizujete? Mi se nećemo takmičiti. Mi smo cool momci i ta nauka uopšte nije za nas. Hu. Prestanite više, dosta nam je toga hu. Nećemo, to je naš slogan. A meni se ova ideja jako sviđa. Baš je dobra, možemo se podeliti u timove i svaki tim će imati po jedan projekat koji će pokazati žiriju. Žiri? Da, pravi naučnici. Da, baš dosadno. Ne zanima vas zato što vam nisam rekao najvažniju stvar. Pobednik dobija $1.000.000. $1.000.000? Nema šanse. Da, čuli ste ga dobro. $1.000.000. Devojke, uz pomoć ovog novca možemo sagraditi sklonište za napuštene životinje. Moramo da osvojimo ovu nagradu. Aha. Sigurna sam da ćemo svi postati prijatelji. 4. 1, 2, 3, 4. Puzzle sad ti. Svakako te pobeđujem. Društvo, dostava, Coca-Cola kako ste poručili. O, 5, 2, 3, 4, 5. Društvo, vaša dostava. Bubble, gubi se, ne smijete nam dok igramo. 1, 2. Puzzle, jesi li znao da je najmanja planeta u solarnom sistemu Merkur? A najveća Jupiter? O, čoveče, svemir je tako cool. Čuo sam da svakog dana 200.000 meteora padnu na zemlju. Pa vi ste tako pametni, znate toliko o svemiru. Bubble, rekoh ti, gubi se.
A Puzzle, kako to ako nemamo svemirski brod? O da, tačno. Ti si još uvek ovde, Bubble. Kamil, bez brige, sredit ću ja. Ovo je model svemirske rakete. Wow. Bubble, gubi se. Bubble, šta radiš ovde? Jel ti radiš uopšte? Idi dostavljaj. Ma, pusti me, nemam sad vreme za dostavu. Društvo i ja ćemo napraviti svemirski brod. Želim da idem u svemir. Ako nećeš da radiš, samo kaži. Otpustit ćemo te i Goofy može da bude dostavljač. Pa, društvo, hoćemo li praviti raketu? Da, baš ćemo mi praviti s tobom. Idi radi dostavu. Onda uzimam vašu Coca-Colu. Devojke, baš se pitam hoće li naše uniforme doći uskoro, a Mina je rekla da će doći baš brzo. Ne mogu da dočekam da hodam po kampusu u našim prelepim uniformama. Sve devojke će biti ljubomorne, pogotovo Ponka. Može samo da sanja da bude navijačica. Zdravo, devojke. Zdravo, Amina. Amina, jesu li naše uniforme gotove? Ne, još uvek nisu stigle, a i danas nam nisu potrebne, zato što je trening otkazan. Kako otkazan? Devojke, jeste li vi to zaboravile? Učestvujemo u onom takmičenju, moramo da napravimo projekat. Tačno, ako pobedimo osvojit ćemo $1.000.000. Ja već znam kako ću potrošiti taj novac. Otvorit ću svoj salon lepote. Tako da će sve devojke dolaziti kod mene da ih šminkam i pravim frizure. A ja ću kupiti mnogo pom-pomsa, tako da ćemo ih uvek imati, u slučaju da ja opet zaboravim da donesem. A ja ću kupiti ogledalo koje mi govori šta treba da nosim na kampusu. Ono će mi birati outfite. Moli, čak ni Elon Musk nema takvo ogledalo. O čemu to pričaš? A ko je Elon Musk? Stef, jesi li ti glupa? Samo ne znam ko je Elon Musk. Djevojke, šta ako napravimo takvo ogledalo i pokažemo to žiriju? To će biti naš projekat. Mina, ali kako? Imam ideju. Stef, predlažem ti da odeš na Wikipediju i pretražiš Elona Muska. Sve će ti biti jasno. Okej. Gabi, izgledaš super danas. Hvala ti, Dag. Društvo, već svi spremaju svoje naučne projekte. A mi još nismo ni počeli. Ej, ja smo već sve smislile. Naš projekat je spreman. Mi nećemo učestvovati. Nauka je za luzere, a mi smo košarkaši. Mi mislimo samo na košarku. Društvo, ali zašto? Ako smislite nešto dobro i pobedite, dobit ćete $1.000.000. Napravit ćemo naš prvi milion kada postanemo šampioni u košarci. Ja bih razmislila o tome da sam na vašem mestu. Bensa, što se stvarno ne takmičimo? Možda nam se posreći. Napravimo milion, onda kupimo lopte, nove uniforme i novi obruč. To je naš san. Pa kako ćemo spremiti projekat kada ne znamo apsolutno ništa o nauci? Moroni. Tačno, upravo si, mi ne znamo ni da varamo na testu. Momci, vi ste košarkaši, tako da smislite nešto što je vezano za košarku. A možda dodajte do biblioteke i pročitate neke zanimljive knjige. Biblioteka? Okej, idemo. Kuda, Benz? Jesi li gluv? Rekli su nam da idemo u biblioteku. Ovo takmičenje je kao turnir, a mi smo pobednici i pobedit ćemo svako takmičenje. Ako želite pobedu, nećete je dobiti, zato što smo mi cool. I mi pobeđujemo. Limunada, ukusna limunada. Dilane, gde si bio do sad? Pa da uzmem čaše. A gde je Bubble? Bubble je izdajica. Vidio sam ga u kafeteriji, pričao sa Kamilom i sa Puzzlom. Želi da radi naučni projekat sa njima. Znaš. Aha, razumem. A Dilane, jel možemo da se ne takmičimo? Šta ako ne uspemo? Daj da samo prodajemo kokice i limunade. To umemo. Goofy, o čemu ti pričaš? Zar ne želiš $1.000.000? Milion? Želim. Ako osvojimo milion, onda nikad nećemo morati više da radimo. Provodit ćemo svaki dan uz sokove i picu i igrati se na PlayStationu. Zvuči upitno, ali zanimljivo. Hej, društvo, smislila sam naš projekat za onaj konkurs. Jel čuješ to, Goofy? Ponka je sve smislila, bez brige. Naš projekat će biti najbolji. Naravno da će biti najbolji. Zar ste vi zaboravili ko sam ja? Mi smo najbolji. I još jednom, kakvi smo mi? Mi smo najbolji. Glasnije, kakvi smo mi? Mi smo najbolji. Društvo, možete li malo tiše? Časovi su u toku. Okej. Dobro. Pa Ponka, kakav je plan? Kako ćemo pobediti? Hej, lepotice, da te pitam, jesi li za malo limunade? Ja častim. Zar nije tvoje ime Bubble? Da, to sam ja, ali možeš me samo zvati Bubbly. Pa da te potražim na ovoj crnoj listi.
Dobro, bubble. O, evo te. Neverovatan luzer i beskoristan dostavljač. Šta? Ko je ovo napisao? Ja sam najbolji momak na kampusu. Odlazi odavde i kloni me se. Dok nisam rekla učitelju Timu da me uznemiravaš. Bubble. Okej, odlazim. Limunada? Obožavam ovaj crtani. Sad ide najbolji moment. Cool. A, ko si ti? Smo naučnici. Mi smo studije na ovogodišnjem takmičenju u nauci. Ja sam profesorica Marta, a ovo je moj kolega. Profesor Rick. A, to si ti. Ti si kao ludi naučnik iz crtanog. Jo, tako si cool. Da, jesam. Budite dostojanstveni. Izvinite. Nemamo mi vremena za ove gluposti. Gde su te prezentacije naučnih projekata? Pokažite nam. A, u vašoj torbi sigurno ima puno epruveta za eksperimente. Mogu da probam naočare? Ne možete. A, da li imate laserski pištolj s vama? Piu, piu, piu. Dobro, razumela sam. Sami smo. Profesore Riki? Kako zabavno. Pa košarkaši, šta ima? Koji je vaš projekat? Ne tičete se. Jesu li naučnici došli? Ne. Devojke? Uspele smo. Naučnici kasne. Učitelju Tim, ako se naučnici ne pojave za 5 minuta, takmičenje će biti otkazano. Ne bih volio da se učenici uznemire. Naučnici su ovde. Mi smo žiri. Ja sam profesorica Marta, a ovo je moj kolega. Profesor Rick. Spremni smo da počnemo. Društvo, naučnici su ovde. I sada je takmičenje otvoreno. Ko želi prvi da pokaže svoj naučni projekat? Mi. Najbolji tim. Ja, Dylan i Goofy. A ja? Mi, najbolji tim svih vremena, imamo nešto neverovatno da vam pokažemo. To je mašina za kokice. Pravi perfektne kokice. I to zrno po zrno. Nijedna izgorena. Naš izum će vam u potpunosti promeniti ideju o preukusnim kokicama. Društvo, deluje da im se sviđa. Hej, društvo, zaboravili ste na mene. Gubi se odavde, ti nisi radio projekat s nama. Skloni se sa mene, luzeru. Zvuči obećavajuće. Mogu li da vidim vašu mašinu izbliza? Izvalite. Benz, jesi li ikad čuo za mašinu koja pravi savršene kokice? Ne, ja mislim da je to glupo. Pa, gde su savršene kokice? Da, voleli bismo da probamo. Nažalost, naša mašina nije u potpunosti završena. Malo je spora, ali obećavam vam da će uskoro raditi i onda ćete moći da probate naše preukusne kokice. Ali ako vaša mašina ne radi, nećemo prihvatiti vaš projekat. Sljedeći. Zašto su dođevala pitali da žele da probaju kokice? To nije bio deo našeg plana. Hajdemo. Pa, luzeri, jeste li osvojili milion? Da ste bili sa mnom, sigurno bi osvojili. Gabi, jel znaš šta smeraju? Ne razumem. Zašto su donele ogledalo? Dragi žiri, mi smo napravili izum koji bi koristio svakoj devojci. To je ogledalo koje vam govori šta treba da nosite. I kako treba da se našminkate. Šta je to? Ogledalo koje govori? Da, ogledalo koje govori. Zvuči kao naučni projekat. Baš želim da vidim kako radi. Devojke, hajde da im pokažemo kako naše ogledalo radi. Ja ću da pokažem. Ne, ja ću. Ogledalce, reci mi koju suknju bi trebalo da nosim? Rozu ili rozu? Leva suknja je bolja, ona je više roza. Wow. Nešto tu nije u redu. Naučnicima se nešto nije svidelo. O, sada razumem. Je li to vaše ogledalo koje govori? Šta je ovo? Prevara? Pa deluje tako. Vaš tim je diskvalifikovan. Sljedeći. Dragi žiri, sve ćemo popraviti. Samo nam dajte još jednu šansu. Ne, hvala. Ovo je bilo dosta. Varalice.
Sljedeći projekat. Leja, sada je naš red da iznenadimo žiri. Sigurna sam da će im se svideti naš projekat. Dragi naučnici, ovo je naš projekat. Jel to neka lutka? Da, to je samo lutka. A ovo je naš projekat. Haljina koja može da menja boju u zavisnosti od vašeg raspoloženja. Pogledajte, evo sada je crna. Zato što smo loše raspoložene. Ali ukoliko budemo pobedile i osvojile $1.000.000, naše raspoloženje će odmah da se popravi i naša prelepa haljina će promeniti boju. Sanjala sam o ovakvoj haljini. Pa? Da, ideja je odlična, ali ova haljina nema nikakve veze sa naukom. To je samo haljina sa šljokicama sa dve strane. Dobro, možete da sednete. Sljedeći, samo ne razumete ništa o modi, naučnici. Gabi, hajdemo. Ne znam zašto se naučnicima nije svidjela suknja, mislim da je cool. Dance, prestani da spavaš, izlazimo. Već. Yeah, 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 yeah. Like it or love it is double. Pa kampuse, ako se neko od vas preterano oduševljava, molim vas da izađete. Ili da zatvorite oči, zato što će ono što ću vam sad pokazati da vas oduva. Mi vam predstavljamo jednog jedinog robota košarkaša. Zdravo svima, ja sam robot košarkaš. Wow! Nikad u životu nisam vidio takvog robota. Ni ja. Robot košarkaš? Simona, jesi ti znala da na kampusu ima tako talentovane dece? Da naprave robota za jedan dan? Ja sam u šoku. Benz, $1.000.000 su naši. Svi misle da je pravi robot. Benz, meni je stvarno vruće. Želim da skinem ovaj kostim. Dake, si li poludeo? Ne možeš skinuti kostim. Provalit će nas i nećemo dobiti $1.000.000. Ali stvarno mi je vruće. Strpi se. To je genijalno. Rekao bih da je to neverovatno. Brzo, pokažite nam šta može da uradi. Da vidimo šta ume. Da. Hej, Bubble, nemoj da ponavljaš za mnom. Ne. Naš robot može da radi puno stvari. Da čisti kuću, radi domaći. I najbolje od svega igra košarku i pleše. Da vam pokažemo šta ume. Benz, ja ne umem da plešem. E pa plesat ćeš. Okej, Benz, dosta mi je ovoga, stvarno mi je vruće. Briga me za projekat, odlazim. Društvo, to nije robot, to je Dag. Lažovi, diskvalifikacija. Boja, to je bila dobra ideja. Ne diraj me, luzeru. Čestitam, Dance, izgubili smo $1.000.000 zbog Daka. To je to, dosta mi je ovog takmičenja. Svi učesnici su varalice, nijedan pravi naučni projekat. Pa moramo da najavimo kraj ovog takmičenja. I, nažalost, ovdje nemamo pobednika. Uvaženi žiri, čekajte, možda nije tako loše kao što izgleda. Možda vam se neko bude svidao i promenite svoje mišljenje. Društvo je stvarno naporno radilo na ovome. Kamil, još uvijek su ovdje, uspjeli smo. Dragi žiri, za vas smo spremili veoma cool projekat. Sigurno će vam se svidjeti. Napravili smo model prave svemirske rakete. Da, i ako pobedimo na takmičenju, uložit ćemo u kreiranju prave rakete i da idemo u svemir. Dobro, da vidimo vaš projekat. Nadam se da ovo neće biti još jedan neuspeh. Da, evo začas. Spremite se, sada će poleteti. Hajde, Kamil, 1, 2, 3. Leti! Profesore Riki, jeste li dobro? Sklonite se, devojke, sklonite se. Pravite mesta, polako. Moja glava. Kakav užas. Želeli ste da nas iznenadite vašim projektima? E pa uspeli ste. Pogledajte šta ste uradili. Nikada više nećemo doći ovde. Nosite ga. Da, društvo, ovo je prava šteta. Sutra ćete imati test.
da će naučnicima biti bolje. Društvo, napišite u komentarima koji projekat vam se najviše sviđa. Lajkujte video i subscribeujte se na naš kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. I ćao svima! Dak, briši tu šminku i brzo na trening. Say no.